Mnogi roditelji pitaju šta da uradim tada, šta da uradim u tom momentu jer ja ne mogu ni da priđem detetu. Dete do te mere se izgleda izbezumljeno, izgleda da ne može uopšte da se priča sa detetom i mnogi roditelji su probali raznorazne tehnike od toga da pričaju sa detetom, da možda i dete dobije batine u tom momentu, međutim ništa od svega toga nije dalo rezultat. Ono što može pomoći roditeljima je zapravo da shvate dinamiku koja se krije iza tog napada besa. Najčešće zapravo to budu vrlo intenzivne i vrlo jake emocije koje mogu da budu zbog raznih nekih i situacionih okolnosti. Naime, možda je dete tih dana baš bilo pod jakom nekom stimulacijom. Da li je to vrtić, da li su to razne neke aktivnosti, da li je dete prelazilo iz aktivnosti u aktivnost sa mnoštvo igračaka, sa mnogo stimulusa i da je dete zapravo prenadraženo. Tako da je važno otkriti šta se krije zapravo, koja dinamika je iza tog napada besa da bi roditeljima bilo jasnije šta u tom momentu da čine. Dakle, tada razgovor sa decom ne pomaže jer oni nisu u stanju tada da razmišljaju. Ono sve što imaju, oni imaju samo te emocije i način na koji oni doživljavaju negde kao da su neki vulkan koji imaju u sebi koji oni naprosto moraju u tom momentu da izbace i tu razum ne pomaže i njihova logika, zapravo njihov kognitivni aparat još uvijek nije dovoljno spreman ni zreo da bi mogao da obradi tu emociju i da bi dete moglo da nađe samo umirenje. Dakle, šta je najvažniji zadatak roditelja? Najvažniji zadatak roditelja je da oni sa spoljne strane pokažu detetu kako da se iskontroliše u toj situaciji i kako da se smiri i kako da se umiri. Najveći broj roditelja zapravo kad dete ima napad besa potpuno se izbezume i zapravo ulaze u potpuno začarani krug. Dete, na primjer, dobije napad besa, onda se roditelj iznervira, krene s batinama i onda je to jedan začarani krug. Ili se sam roditelj uplaši pa se povuče pa ne zna šta da radi. Dakle, roditelj, glavni zadatak koji on ima u ovoj fazi jeste da u stvari nauči da dete kontroliše tu svoju emociju. Kako? Pa tako što će nežno da ga zagrli, tako što će da mu umirujuće govori tu sam za tebe, sve će biti u redu, smiri se, može lagano i da se nina sa detetom, onako da se ljuljuška, sve dok dete se apsolutno ne smiri. Tek kad se dete smiri, onda možemo sa njim pričati o uzroku, o posledicama, šta se tu sve dešavalo. Važno je razlikovati, što se roditelja tiče, da to što ćemo mi detetu dati dozvolu da ima svoju emociju, ne znači da ćemo dati da na taj način dođe do onoga što želi. Dakle, to ne sme biti sredstvo dolaženja i popuštanja da dete dobije tako nešto što je možda želelo. S druge strane, da to ne znači da je dete bezobrazno, nego da je jednostavno do te mere emocionalno da nije moglo da se smiri samo i da smo mu mi potrebni kao sredstvo na kraju krajeva za umirenje.